Je li tačno da moraš da budeš prvo naprednjak da bi onda pomislio da imaš pravo da budeš i nešto posle toga? Direktor nekog preduzeća, na primjer. Stipendista nekog preduzeća. Neko ko bez problema može da dobije mesto u studentskom domu. Neko ko će dobiti kredit i pokrenuti malo preduzeće ovde u vašem Obrenovcu. Onaj ko je predsednik vlade mora da misli da vodi brigu o čitavoj zemlji, a ne da vodi brigu o svojoj stranci. Napravio je nesposobnu vladu. Gotovo bez jednog ministra. Ovoj zemlji je potrebno malo mira i plana. A bez tog plana neće biti ni mira ni reda, bit će samo haosa. Zato od vas tražim da glasate za našu listu.